Sada pristajemo s brodom, pristajemo Krmon u kraj. To znači na Kolpa Morta ili Muringe, tako zvane. I posebno je važno ovdje uhvatiti signal s kojim ćemo Krmon doći ovoliko od kraja i to je to. To mi već imamo uigrano kako se radi. Ovu bavu crvenu što smo sad ulovili, ona je vezana sa tri konopa doli za tri velika bloka od betona i nju vežemo na provu, a krmu ćemo sad vezati u kraj. Inače, jako je rijetko s ovim brodima u nas pristajati tako. Pazi! Znači, s ovim drvenim brodima. Nema trastera, nema ništa, treba bar znat sistem. S ovom ribom sve što smo uhvatili, planiramo tu izložiti na krmu i ponuditi našemu pučanstvu svekolikom u Rogoznici. Znači, prodaja najfriškije ribe. Sva oborita riba ima jako dobru cijenu. Mislim, jako dobru. Za nas ribara je to mala cijena. Koliko je uspijemo uloviti, ali najveću cijenu ima eto škamp, šampijer, tu je škrpina, tu je, eto, to je recimo najskuplji. Nadam se da vam je bilo ugodno s nama danas na moru. Vama je ovo vjerojatno bio mali izlet, ali mi ovako radimo svaki dan. Evo, to je to. Tako to izgleda kod nas. Jedan radni dan na koči. Evo ga, jedan i po kilu.